Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, snimam na temu velikog horoskopa za jul mesec. Šta nas to očekuje? Ja sam ovako malo ležana, opuštena, to što sam prosto već navikla, naši smo što se kaže. Evo već dugo kanal postoji, nisam ni računala koliko godina, mogla bi jedan dan sedem i da pogledam kad sam stvarno objavila taj prvi video, da bi čisto eto imala neku retrospektivu. I da prosto imam znanje o tome, jel, koliko sam dugo već na YouTube-u, meni je to bukvalno proletelo, ali pretpostavljam da ima par godina, tako da eto, imam osjećaj da smo jako bliski i da se onako razumemo, tako da eto, ja onako ležežno sa vama. Interesantan mesec je pred nama, tako da ostanite uz video, da krenemo što pre sa tumačenjem za svaki znak i podsjet. Za ovnove i podznak ovnove. A kada pričamo o poslovnom aspektu, jedan veoma uspešan mesec za ovnove i podznak ovnove, u kom smislu? Svi zaposleni ovnovi i podznak ovnovi koji već duže vreme žele da promene posao ili žele da napreduju, ovo je dobar mesec za tako nešto. Takođe, oni ovnovi i podznak ovnovi koji žele da nađu novi posao, takođe povoljan aspekt, zato što upravo taj Mars koji se nalazi u znaku lava će doneti taj aspekt da jednostavno vama ide sve od ruke kada je poslovni i finansijski plan u pitanju. Takođe i studenti, sad ne znam koliko ima ispita u julu, ali je dobar moment za neko učenje, za neke poslovne, to jest uspehe na fakultetu, u školi, šta god već. Generalno je dobar aspekt za učenje, za neke edukacije, za sve ovnove i poznake ovnove, tako da eto, tokom jula fokusirajte se na tako nešto. Kada pričamo o emotivnom aspektu, ovo je lep aspekt za slobodne ovnove i poznake ovnove. Venera i Mars su se susreli u znaku lava i prave, mi to kažemo, astrološki trigon, to je lep aspekt ka znaku ovnove, tako da će ovnove biti magnetično priloženi za suprotni pol i imat ćete bukvalno osjećaj da možete sve što poželite u emotivnom aspektu, tako da slobodni ovnovi, jako, jako lepi aspekti za vas, a takođe i za zauzete ovnove i poznak ovnove, jedan onako lep period, bez nekih, da kažem, problema, bez nekih loših aspekata, čak što više dobar moment za unapređivanje vašeg emotivnog odnosa. Mnogi ovnovi i poznak ovnovi vrlo moguće da stanu i na ludi kamen u ovom periodu, ili barem da ozvaniče, to jest da se vere, tako da eto, jedan onako lep mesec za ovnove i poznak ovnove. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate super, imat ćete jako puno snage, imate jako puno elana, puni ste pozitivne energije, tako da je to jedan onako pozitivan mesec za ovnove i podznak ovnove. Za bikove i podznak bikove. Kada pričamo o poslovnom aspektu, bikovi i podznak bikovi mogu očekivati pozitivne aspekte, pogotovo oni bikovi i podznak bikovi koji se bave privatnim poslom ili pak žele da započnu nešto svoje, tako da je sada jul mesec zaista dobar za tako nešto, znači čisto ove deseto na neki način fokusirate na to. Vrlo moguće da ćete primetiti da vam zaista stvar ukoliko ste već u nekoj proceduri, tek da kažem od sada jula krenu na neki način na dobro, tako da za, da kažem, poslovni aspekt odlično, takođe oni bikovi, poznak bikovi koji rade i koji žele da napreduju na poslu, ovo je mesec dobar za planiranje, neće se možda desiti konačna realizacija, znači konačno napredovanje ili konačna povišica, ali za pravljenje planova je ovo dobar mesec. Takođe, za one bikove i poznak bikove koji žele da nađu posao, najverovatnije u drugoj polovini meseca vam stoji mogućnost zaposlenja i to da bude zaista onako jedan posao s kojim ste apsolutno zadovoljni, koji ste možda čekali malo duže. Kada pričamo o aspektu ljubavi, ovo je jedan lep mesec za bikove i poznak bikove, najviše je vezan za dešavanja, vezan za polje doma, jel, i kuće, tako da zauzeti bikovi i poznak bikovi mogu da očekuju proširenje porodice, mogu da očekuju lepe vesti u kući, lep odnos sa partnerom, lep odnos i sa porodicom, a oni koji su slobodni, vrlo je moguće da se konačno, da kažem, neka veza započne sada tokom jula meseca, jer upravo, da kažem, ovaj aspekt koji se tu nalazi govori da možda ćete vi biti u nekom, da kažem, razmišljanju, jo, pa ne treba mi sad veza, nisam za vezu, ali da ste prosto ta sudbinska osoba odjedan put pojavi, to je vjerojatno neko poznanstvo u nekom javnom mestu, i da vam pokvari plan da budete solo, tako da eto, i tu je lep aspekt. Što se tiče aspekta zdravlja, vodite računa problemi i potencijali sa donjim delom leđa, znači moguće neko da se prosto ukočite, da nešto povredite, tako da to čisto malo budite obazriviji u tom periodu.
za blizance i poznak blizance. Kada pričamo o poslovnom aspektu, jedan onako dosta plodonosan mesec za blizance i poznak blizance. U kom smislu, to jest ko je koga će to zahvatiti? A blizanci i poznak blizanci koji su zaposleni, suštinski neće biti sad neki, da kažem, pretjeranih promjena. Vrlo moguće da ćete možda ići na neki odmor, pa ćete imati osjećaj prosto lakše na poslu da ne radite tam toliko posao ni opterećenje. A oni blizanci i poznak blizanci koji žele da nađu novi posao, jul mesec je dobar za tako nešto, verovali ili ne, ako je vreme odmora, vreme, da kažem, kada se možda nema toliko, da kažem, tih sastanaka za posao ili kako već to funkcioniše, jul će vama biti jako dobar i jako plodonosan. Tako da, što se tiče posla, samo usmerite akciju ka tamo, znači vrlo je moguće da nađete posao, čak i dobar aspekt za pronalaženje posla u drugom gradu. Na primjer, pa da možete nađete posao koji nije baš toliko blizu vaše kuće, nego negde malo dalje, ali da tim poslom zaista budete zadovoljni. Kada pričamo o emotivnom i ljubavnom aspektu, ovaj mjesec je dobar za slobodne blizance i poznane blizance, za neku komunikaciju, neko upoznavanje, da kažem, za neka nova dešavanja, ali je dobar i za ozvaničenje veze koja je možda počela pre jula mjeseca. Znači, ukoliko je, na primjer, ste nekog upoznali pre jula, vrlo moguće da ćete vi u julu tu vezu definisati, prosto i da kažemo zvanični neki način, će ta neka veza stabilizovati u tom periodu. Dok ukoliko ste solo, a jul je mesec, znači ovo mjesto najverovatnije neće biti neke konkretizacije nekog odnosa sa nekim novim. Poznanstva, komunikacija, jako puno poznanstva, da li konkretizacija veze trebalo bi da sačeka neki malo povoljni moment. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate dobro, samo ćete imati manje probleme sa varenjem i sa iskrenom, tako da vodite računa da se ne otrujete, na primjer, da ne pojete nešto što vam ne prija ili da neko opterete svoj stomak i želudac i samim tim da sebi napravite neki, da kažem, sitan problem. Čiš, naravno, ništa sad tu neće biti strašno, ali eto, čisto povedite računa o tome. Za rakove i poznak rakove. Dragi rakovi, pre svega srećan vam rođendan, želim vam sve najbolje u narednoj solarnoj godini, da vam se ostvari sve ono što želite, da pre svega budete zdravi i srećni, ostalo će sve doći lako. Kada pričamo o poslovnom aspektu, ovaj mjesec je izuzetno dobar za rakove i poznak rakove, bilo da želite da nađete novi posao, bilo da želite da promenite posao, bilo da želite neku povišicu, bilo da jednostavno želite samo da napredujete na poslu na kom se nalazite, znači bukvalno ćete imati uspeha u svemu što je vezano za poslovni aspekt, kao i finansijski, tako da, na primjer, ukoliko želite da prodate neku nekretninu ili kupite nekretninu, prodate automobil, kupite automobil, šta god što je vezano za aspekt transakcije i financija će vama ići jako dobro tokom jula mjeseca, tako da ćete se i u tom nekom segmentu konačno pokrenuti, što vam, naravno, hvala Bogu, prija, jer jednostavno rakovi su bili u malo, da kažem, težem, čak možda i finansijskom poslovnom momentu poslednjih mjeseci, ali dobro, sada kreću dobri aspekti. Što tiče aspekta ljubavi, ovo je jako lep aspekt za slobodne rakove i poznak rakove. Vrlo je moguće da neku interesantnu osobu upoznate upravo preko polja posla ili preko polja nekog koji je vezan za neku papirologiju, dokumentaciju, nešto što ćete kao poslovno raditi. Tako da, eto, interesantan nekom javnom mestu, nije ništa da kažem, može da bude, ajde kažem, preko polja prijatelja, ali ne baš toliko koliko je to više, da kažem, neki slučajan, totalno neobičan susret. Tako da je lep aspekt, a za rakove i poznak rakove koji su zauzeti, ovo je jako lep aspekt za putovanje sa partnerom, odlazak jel na odmor ili jel ste i sezona, tako da onako uživanje sa partnerom, relaksacija, obnavljanje vašeg emotivnog odnosa, tako da ono jedan baš lep mjesec i kada je emotivni aspekt u pitanju. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate jako dobro, puni ste snage, puni ste energije, vodite računa samo da ne bude malo povećan apetit, pošto je to vrlo moguće jer taj aspekt se prikazuje, pa da ne napatite koji kilogram možda koji niste planirali, jel? Ukoliko to ne planirate, tako da eto, samo povedite računa o apetitu, sve ostalo će biti super. Za lavove i poznak lavove. Jul mjesec definitivno onako, da kažem, jedno pravo osveženje za lavove i poznak lavove, priprema pred, da kažem, onaj super mjesec, a to je avgust koji lavovi generalno svi vole, doduše oni julski lavovi vole i jul, ali no dobro da krenemo sa tumačenjem. Što se tiče poslovnog aspekta, ovo je jako dobar aspekt za promjene. Ukoliko želite da napredujete na poslu, da promenite posao, da nađete posao, sve što je vezano za neku vrstu promjena, ići ćemo od ruke. Ono što je jako bitno je da morate
uložiti svoj lični napor i trud, jer upravo Mars koji je u znaku lava govori o tome da morate da se jako puno aktivirate. I također, ukoliko ste ženski lav, to jest lavica, trebalo bi da aktivirate neku mušku osobu da vam pomogne vezano za tu promjenu koju očekujete na polju posla. Tako da ukoliko očekujete posao od strane ovog muškarca, to će se 99,9% desiti, naravno ukoliko se ostali aspekti poklope u vašoj natalnoj karti, ali znači jul mjesec, to jest tranziti kroz jul mjesec su jako pogodni za ženske lavove, naravno i za muške, ali da kažem prvenstveno zbog te simbolike Marsa za ženske. Tako da morate se aktivirati i posao će doći, to jest to što vi želite. Dobar je mjesec i za neku vrstu transakcija financijskih, tako da ukoliko nešto želite da kupite, da podignete kredit, jako je tu da kažem dobar aspekt, možete se aktivirati vezano za to. Kada pričamo o aspektu ljubavi, Mars i Venera se nalaze u znaku lava i samim tim će svi lavovi uživati u ovom mjesecu, bilo da su zauzeti ili slobodni. Slobodne lavove očekuje mnogo poznanstava, mnogo da kažem strasti i najverovatniji ulazak u jednu stabilnu emotivnu vezu, tako da su zaista interesantni aspekti, a zauzete lavove očekuje jedno pravo emotivno osveženje, lepo vrijeme sa partnerom, puno emocija i čak ćete se jako lepo osjećati u svojoj koži. Mislite osjećati da ste kao neko puni sebe, da prosto da vam se neko ide, da lepo izgledate, tako da baš onako celokupno lep mjesec. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi ćete malo pospani i sanjivi, imat ćete na momente kao pad energije iz čista mira, imat ćete osjećaj kao da ništa konkretno ne radite, a baš ste nešto umorni, tako da to čisto malo povedite računa kakva vam je krvna slika, na primjer, ali ostalo sve će biti kako treba. Za device i podznak device. Jul mjesec je onako, da kažem, dosta interesantan i upuštajući za device. Kada pričamo o poslovnom aspektu, mnoge zaposlene device će vjerovatno ići na neki odmor u ovom periodu, pa ćete imati osjećaj da ste relaksirani, a oni koji opet, na primjer, neće ići, imat će mnogo manje posla i osjećat će se onako neko, da kažem, rasterećeno kada je poslovni aspekt u pitanju. Što se tiče onih koji traže posao, ovo nije baš najsjajniji mjesec, trebalo bi da sačekate neki malo možda bolji period, ali je dobar moment za neko planiranje i donošenje odluka šta biste htjeli ili, na primjer, za neko apliciranje, testiranje vezano za posao. Tako da, eto, možete praviti planove, ali ništa se konkretno, ključno neće desiti tokom ovog mjeseca. Kada pričamo o emotivnom aspektu, ovo je pre svega jako dobar mjesec za device i poznak device koje su prosto slobodne, jer govori o jako puno druženja, puno izlazaka, puno lepih momenata, onako jedan, da kažem, baš veseo i opuštajući mjesec za device. Upoznanstvo sa jednom interesantnom osobom upravo preko nekog druženja, društvene mreže, polja prijatelja, znači kroz neki totalno neobičan moment za vas, ali je ljubav tu zaista onako na pomolu. Dok za device, poznak device, mogu očekivati će se partnerom jako puno provoditi vremena, da će se lepo družiti, da će imati, da kažem, onako jedan lep, lagodan period. Možda ćete više provoditi vrijeme sa prijateljima nego samo sa partnerom, ali prosto bit će vam onako, da kažem, zabavno i lepo, tako da eto, i to je dobar aspekt. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vodite računa, imat ćete osjećaj kao da imate neku, da kažem, virozu, vrlo je moguće da vas uhvati neka prehlada, također korona, jel, tu je, pa povedite računa o tome, ali bih rekla da proverite čisti imunitet, da vam je možda malo slabiji. Eto, popijte neku voćku, neke suplemente za prosto za krvnu sliku, bolju, jel, da kažem, i za imunitet, tako da to čisto malo o tome povedite računa. Za rođene u znaku i poznaku u znaku vage. Ovo je pre svega jedan onako, da kažem, jako dobar mjesec kada je poslovni aspekt u pitanju za vage i poznak vage. Dobar je mjesec za promjenu posla, dobar je mjesec čak za to neko, da kažem, bitno napredovanje, dobar je mjesec za nalaženje novog posla. Ono što je jako bitno, da će to sve da se dešava preko neke osobe, znači morat ćete da potražite nečiju pomoć, nećete lično moći sami da nešto ostvarite, nego trebate da se na neki način oslonite na nekog drugog, ali dobro, mislim, bitno je da će to da se realizuje, jel? Tako da su suštinski jako dobri aspekti za posao, šta god da ste zamislili tokom jula mjeseca. Također, što se tiče aspekta studenata, iako znam da jul sad nije nešto, jel, rokovi, koliko sam ja upućena, davno sam završila fakultet, julski moment jula je jako dobar i za studente, znači za one koji prosto, da kažem, neki način
su još uvijek na neki način edukuju, očekuju neke rezultate naš tog tipa, tako da je jul mjesec dobar. A kada pričamo o onim koji su privatnici, a da kažem rođeni su znaku ili poznaku znaku vage, mogu očekivati da će jul mjesec biti onako dosta naporan i na neki način malo stresan, jer upad je da kažem aktivna ta osa koja govori o tome da ćete imati dosta posla, ali dosta stresa, tako da je to malo povedi računa samo čisto o zdravlju. A kada pričamo o aspektu ljubavi, ovo je lijep aspekt za zaudete vage i poznak vage, donosi da kažem jako lepe momente sa partnerom, zajedničko uživanje, zajedničko putovanje, moguće ozvaničavanje emotivnog odnosa, znači onako da kažem prosto baš onako neke lepe, lepe proširenje jel porodice, tako da zaista onako lepe aspekte. Dok slobodne vage i poznak vage treba da sačekaju neki malo bolji aspekt, zato što je ovaj mjesec dobar za flertovanje, za poznanstva, za tako neku komunikaciju, ali ne i za uozbiljavanje, to je započinjanje nekog ozbiljnog odnosa. Tako da za tako nešto sačekajte malo bolji aspekt. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate jako dobro, puni ste snage, prosto neko imate osjećaj da ste u balansu, da ste u miru, da ste odmorni, bez nekih većih problema. Za Škorpije i poznak Škorpije. Kada pričamo o aspektu vezano za posao, ovaj mjesec je dobar za Škorpije i poznak Škorpije koje žele da nađu novi posao. Dobro je da se prosto aktivirate, imat ćete uspeha u tome. Dok Škorpije i poznak Škorpije koje su zaposlene i koje prosto žele neku promjenu ili žele neko napredovanje, ovo nije najsjajniji mjesec tako nešto. Vrijeme da se primirite. Moguće da ćete imati neke izazove i da kažem malo komplikovanije odnose sa kolegama, ali prosto nije moment da se sada nešto tog tipa, da kažem, pokreće. Ovo je više mjesec za odmor, za relaksaciju, jako je naklonjen za aspekt putovanja, za sve Škorpije, poznak Škorpije, jer jeste jul i jeste mjesec kada većina ljudi odlazi na odmore. Tako da, eto, relaksacija, opuštanje, znači bez nekih planova, bez nečeg sad moram, hoću, sada, odmah, ne. Znači, sačekajte, odvojite, da kažem, vreme za neki drugi period, sada je vreme za odmaranje, za uživanje, tako da bez neke napetosti, zato što vam nisu trenutno pozitivni aspekti za tako nešto. Kada pričamo o aspektu ljubavi, ovo je jako lep mjesec za zauzete Škorpije i poznak Škorpije, za odlazak u neko putovanje zajedno sa partnerom, za, da kažem, planiranje nekih događaja sa partnerom, za, znači, prosto pravljenje planova i uopšte generalno komunikaciju o tome šta želite dalje, kako dalje i, da kažem, eto, sve tog tipa. Dok slobodne Škorpije i poznak Škorpije mogu očekivati interesantno poznanstvo koje na prvu loptu neće biti baš tako sve idealno, bit će malo neko natezanje, možda malo nekakva problematičnija komunikacija ili nešto, da kažem, nešto komplikovano. Tako da će vam dosta onako biti izazovno, ali generalno Škorpije, poznak Škorpije to vole, ne vole kada se tako lagano čini, vole izazove. Tako da ćete suštinski biti na kraju krajeva, jel, sa tom osobom u emotivnom odnosu, ali sam početak može biti malo problematičan u toj nekoj komunikaciji. Kada pričamo o aspektu zdravlja, povedite računa potencijalni problemi sa stomakom, bešikom, znači da se nešto ne prehladite, da jednostavno ne pokvarite stomak, ali bez nekih većih zdravstvenih problema. Ja volim da kažem da je juli mjesec za strilčeve mjesec koji treba da prespavaju. To što suštinski generalno jul kao jul uopšte nešto ne prija rođenima u znaku strilca, bar mi to sa slučaj sa svim strilčevima koje ja poznajem i oni koji su oko mene. Zato što generalno sama simbolika govori da vama neće doneti, ne kažem, neka pretrana dešavanja. Kada pričamo o aspektu posla, ovo je mjesec bukvalno mirovanja. Bez nekih aspekata za promjenu posla, bez nekih aspekata za nalaženje novog posla, bez aspekata za, da kažem, na primjer, napredovanje na poslu. Znači neka rutina, sve se vraća na staro, sve je isto, sve je prosto kolotečina. Jedino što možete imati malo neku nervozu sa kolegama oko nekih sitnice, nekih gluposti koje vas prosto mogu izbaciti iz takta, ali sad tu neke konkretne ni probleme, niti sad, ne znam, super aspekte prosto ne vidim, tako da vam nije nešto bitan kad je u pitanju aspekt posla juli mjesec. Što se tiče emotivnog aspekta, pre svega će se selčani i poznak selčani neko osjetiti dosta nervozno i napeto, tako da oni koji su zauzeti, a rođeni su u znaku i poznak u znaku strelca, mogu očekivati neke malo napetije aspekte sa partnerom, neke možda svađice, da kažem, neke napete prosto aspekte, vrlo je moguće odlazak u, da kažem, negde na neko putovanje, neki odmor, pošto upravo ta simbolika tog Marsa
u to daje i, na primjer, da se čak i neke svađe budu na tom putu, na primjer, da se tu dešavaju neki problemčići, dok slobodni, a rođeni u znaku i poznaku, u znaku strelca, mogu očekivati interesantno poznanstvo upravo na nekom putu ili sa nekim ko dolazi sa puta ili sa nekim iz inostranstva, tako da, eto, može prosto bolji aspekt za slobodne strelčeve, poznane strelčeve, za ulazak u neku, da kažem, novu priču, premda ta, ne mora znači da će ta priča biti, da kažem, u samom startu lagana, da će sve nekako ići glatko, ali dobro, prosto na kraju krajeva će to biti sve kako treba. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate super, imate snage, puni ste pozitivne energije, samo vidite gde se krećete, da se prosto trčkarate i tako dalje, tako da bez nekih, da kažem, većih dešavanja, ali da kažem i bez nekih, da kažem, hvala Bogu, loših aspekata. Za jarčeve i poznak jarčeve. Što tiče poslovnog aspekta, ovo je jako dobar mesec za pronalaženje novog posla i za potpisivanje, znači realizaciju nekog ugovora, dogovora, šta god već, tokom jula meseca. Znači, za pronalaženje novog posla, za neku vrstu promene posla je odličan aspekt, za napredovanje ne toliko, za neku povišicu ne toliko, ali za nešto novo, zaista, da kažem, dobar mesec, čak je vrlo moguće da nešto čekate od prošlog meseca, da se konačno realizuje upravo u ovom mesecu. Takođe, dobar aspekt za sve sudske procese, ugovore, dogovore, šta god da je tog tipa trebate da rešite, jul će biti moment kada se to kod vas rešava. Kada pričamo o aspektu ljubavi, svi slobodni rakovi i poznak rakovi, pardon, jarčevi i poznak jarčevi, izvinite, Merkur je i dalje haotičan, i, znači, svi jarčevi i poznak jarčevi mogu očekivati ulazak u emotivni odnos, znači bit ćemo slobodnima, da, znači to sam se pokupila, mogu očekivati ulazak u neki emotivni odnos i da taj emotivni odnos zaista prerasta u nešto jako ozbiljno kasnije, znači da ne kažem prosto brak, verit nešto tog tipa, se zavisi u kojim ste godinama, jel? Ali zasigurno što god budete započeli u emotivnom smislu, tokom jula bit će jako dugoročno i plodonosno i kvalitetno, tako da su zaista jako, jako lepi aspekti za jarčeve i poznak jarčeve, dok oni koji su zauzeti mogu očekivati venčanje, veritbu, prosto proširenje porodice, zaista, zaista jako lepi i stabilni aspekti kada je u pitanju emotivni život jarčeva i poznak jarčeva, tako da eto, konačno jedan lep mesec kada je emotivni aspekt u pitanju za jarčeva i poznak jarčeve. Kada pričamo o aspektu zdravlja, vi se osjećate u principu dobro, možda ćete imati manji problem tipa sa nekim alergijama, kijavicom, nekim sitnim prehladama, ali ništa sad nešto ozbiljnije od toga, tako da je rano, da kažem, onako lep i opušten mesec za sve jarčeve i poznak jarčeve. Za vodolije i poznak vodolije. Kada pričamo o aspektu posla, po meni je jul onako najposlovniji i najbolji mesec za posao kada su u pitanju vodolije i poznak vodolije. Tokom ovog meseca možete očekivati unapređenje na poslu, možete očekivati pronalaženje novog posla ukoliko želite, možete očekivati promenu, da kažem, pozicije, prosto promenu možda u okviru firme ukoliko želite možda u nekom drugom sektoru da radite, možete očekivati pronalaženje posla ili konačno potpisivanje nekog ugovora, finalizaciju nekog posla kome se nadate, kraj nekog konkursa, znači sve što je vezano, taj aspekt je jako dobro. Takođe, dobar aspekt i za studije, to jest učenje, tako da su i tu, jest, da kažem, pozitivni aspekti. Sve što budete želeli vezano za aspekt posla i pitanja uopšte generalno posla će biti jako dobro. Finansijski ne toliko, možda nećete biti na prvi moment pošto toliko zadovoljni što tiče aspekta posla ili generalno finansijski, da kažem, možda malo lošiji mesec, u smislu možda većih troškova, ali poslovno generalno dobar mesec. Kada pričamo o aspektu ljubavi, tu će biti jako onako interesantno za sve slobodne vodolije i poznak vodolije, jer se pojavljuje aspekt, dupli aspekt koji prosto govori o potencijalna dva partnera. Znači, vrlo je moguće da vam se pojave neke interesantne osobe, da neka bude, jedna bude iz prošlosti, jedna da bude totalno nova, no da vi prosto ne znate za koga da se odlučite. Naravno, će vaša karta pokazati, ali tokom jula ulazak u vezu sa jednom od te dve osobe. Što se tiče zauzetih vodolija i poznak vodolija, jako lep mesec za proširenje porodice, za, da kažem, planiranje, da kažem, potomstva, generalno za rad na tome, lep aspekt za druženje sa partnerom, izlaske, zabavljanje, putovanje, baš onako je onako lepršav i lagan mesec kad je u pitanju emotivni aspekt
sa zavodite vodolije i poznak vodolije. Dok što se tiče aspekta zdravlja, vodite računa samo potencijalni problem sa koronom, jel, može biti u vašem slučaju, tako da vodolije pripazite u jugu što toga tiče. I da kažem, problemi možda tipa sa oticanjem nogu, zglobova, ne da je Bože nešto da polomite ili neki deo, jel, da kažem, tela, tako da to čisto vodite računa, ili potencijalni problemi sa zubima, tako da posetite stomatologa obavezno. Za ribe i poznak ribe. Što se tiče poslovnog aspekta, ovo je jedan, da kažem, mjesec kada ćete vi jako puno raditi, bit ćete jako puno fokusirani na posao, međutim možda nekih konkretnih promjena neće doći u smislu tipa posla, da se prosto promeni posao, da se nešto konkretno desi, ali je dobro da se nešto pokrene. Znači, nešto će se sigurno pokrenuti, ali se možda neće čak finalizirati u ovom mjesecu. Tako da, što se toga tiče, generalno i oni koji su zaposleni, žele nešto da promijene, žele da napreduju ili žele prosto da promijene neki sektor ili da nađu novi posao. Generalno da kažem, planiranje, akcija da, ali konkretizacija ne. Također i one ribe i poznak ribe koje žele da nađu posao mogu da se nešto pokrene u ovom mjesecu, ali neće se prosto finalizirati, to jest neće početi da rade konkretno u julu. Moguće je od kraja jula, ali da kažem, prve tri nelje jula će sigurno biti, da kažem, onako malo tenzične po tom pitanju. Kada pričamo o aspektu ljubavi, tu je divan aspekt za sve slobodne ribe i poznak ribe. Ovo je mjesec ljubavi, generalno vezano za sve ribe, tako da je vrlo moguće neko novo poznanstvo ili ulazak u vezu sa nekim koga znate od ranije i da prosto ta veza dobije neku stabilnost, tako da šta god se bude dešavalo u tom smislu, bit će jako stabilno, bit će jako dugoročno. Također dobar aspekt i za proširenje potomstva za sve ribe i poznak ribe ukoliko to planiraju sada. Dok one koje su zauzete i da kažem, a rođeni su u znaku i poznak u znaku riba, također proširenje porodice, stabilizacija emotivnih odnosa, lepi događaji, lepo vrijeme sa partnerom, neko zajedničko putovanje, prosto baš onako neka lepa splet lepih dešavanja, lepa komunikacija, prosto će neko sve imati osjećaj kao da vam sad sve ide na ruku u tom emotivnom odnosu, tako da zaista uživajte bukvalno dok je jul mjesec, onako dajte sebi oduška i bukvalno se posvetite, fokusirajte samo na partnera i na vas i na vaš odnos, ostavite sve probleme sa strane. Što se tiče aspekta zdravlja, vi se osjećate savršeno, imate puno snage, puni ste elana, imat ćete volju da putujete, da se šetate, da se krećete, onako baš da uživate tokom jula mjeseca. I to bi bilo to što se tiče velikog horoskopa za juli. Nadam se da ste zadovoljni, da vam se video sviđa. Hvala vam puno što me gledate, hvala vam puno što se subscribeujete, što šerujete moje videe, što komentarišete i pišete ono što vas zanima ili prosto ono što biste želeli da čujete. Tako da eto, hvala vam puno, pa se vidimo uskoro u sljedećem videu.